Plaćam sam svakog dana, neću nikad da se smirim. Znam ja dobro kako živim, svoje greške plaćam sam, a s tim se borim svakog dana. Ovo je sad refren ili? Što? Refren. Sa druge strane ja slušam. Pogledaj, pre nego odem bar me pogledaj, pa okreni leđa, ne zna laž da vređa ko istina. A kada umrem ti me ne gledaj, svi drugi plakat će, ti zapevaj. Uzmi buket cveća, dukate sa beđa, pa drugom daj. O, pogledaj. Majna, kako ću bez tebe sutra? Majna, kaj će mi s tobom jutra? Ima drugih, ima boljih, ali nebo zna, samo ti si moja. Kako ću bez tebe sutra? Van svake konkurencije, sljedeći kandidat, pogledajte. Jel može za početak jedan gratis raspjevavan? Ako se ne onesvestim i da Bog doživim. Ko preživi pričat će, a? Iz srca ja bih vam otpevala jedan tužan narodnjak, ali ovako ćemo, ovo sam planirala. Na silu, ništa mi ne možeš na silu, neću da ostanem na silu, mada je to u tvome stilu. Da pretiš, da se svetiš, a ovo je jedna ovako, ono što bi, ja moram da pevam, dakle ja sam takva da sam ja jednostavno kanal, zato se ja neću ni praviti važna time jer ja znam da to Božije, ja to ne radim. Dakle, Ave Maria.